pozdrav, danas ćemo snimati pack opening u FIFA Online 3, znači bit će igre player. Ali prvo pack opening, znači odmah imamo ovaj dva packa. Tu ćemo staviti za kraj, prvo ćemo malo loše. Pa hajde krenemo od ovih najloših. Ima ih 19 ih ima, znači bit će dobar ovaj pack opening, znači 19. White Rodas ne čekam ništa dobro. Davies. Opa, Davies opet. Ovo je dobro. To je neki malo možda vredi nešto. Ti ne vrediš. Ti možda vrediš neke pare. I ti i Tita. Ti ne vrediš ništa. Ne vrediš ni ti ništa. Ti možda vrediš nešto. Ti možeš da vrediš. Ti ne vrediš ništa. Ti ne vrediš ništa. Ti ništa ne vrediš. Ti ništa ne vrediš. Ti uopšte ne vrediš. Bukvalno da niko ne vredi. Evo ga ne Vukušić. I zadnji pack mislim. Da. 19 igrača. Imamo sad ovaj preko 45. Imamo 5 ovih packova. Opet 5 pack. Ovo su nešto malo bolje. Opa, Arons. On može da vredi. Ti ne vrediš ništa. Arons jako dobar igrač. Ti Humfran je ispravi, ali možeš nešto da vrediš. Ti ne vrediš ništa. I zadnji pack. Ti ne vrediš ništa ti. Idemo over 50 pack, znači igrači preko 50, znači tu mi vidite bukvalno kao facecam. Nije facecam. Opet 8 packova preko 50, ovo može se naći. Nešto dobro, tako da idemo Gudetti. On može vredi igre protiv City Fofana, ništa ljudi, ti ništa ne vrediš. Hamad, ništa. Gonzalez, ništa. I evo ga zadnji pack. Ja ću zaraditi neke para i njima. Prodaću ih. Imamo sad zadnji packovi. Ovo može da dobijemo igrača plus 90 i naprimjer plus 15. Znači ovo može da bude svašta. Nikolis, možda pišeš. Ti ne vrediš 7. Tebe si imao 200 puta sam se hodio preko ovog 7. Idemo sad ovo dva packa. Poslije ćemo pogledati, znači imamo World Best 200. Najbolji 200 igrača, ovo najbolji 100. FIFA 10, tako da, ajmo. Ovo može bude nešto. I open one pack. Ajmo, najdemo se nešto dobro. Petar Čah. Nije loše. Može se proda. A ne treba mi čak u prvom timu, imam Noera. 91, 92. I evo ga ovaj pack što ste svi očekivali. John Terry. Loše. To je to. Sad ću vam pokažem moja 3 tima imam. Evo ovo je moj prvi tim. Već vidite imam Robina Van Persija. Da vidite moj prvi tim. Znači na golu je Manuel Neuer. Odbrani su Alaba, Chiellini, Vidić, Marcelo. U sredini De Rossi, Fabregas levo, Sneijder u sredini, Robert desno i špicevi Van Persie Sanchez. Znači Neuer 90%, Marcelo 86%, Vidić 88%, Chiellini 88%, Alaba 86%, De Rossi 87%, Robben 88%, Fabregas 91%, Sneijder 88%, Sanchez 86% i Van Persie 93%. Evo ga moj rezervni tim. Na golu Courtois 86%, desno Anjukov, u štoperi su Savić i Terry, levo Alaba, u sredini Schweinsteiger, desno Di Maria, levo Gerrard, u sredini je Sjeni, u napadu Benzema i Eto. Ja vam pokažem moj tim koji najmanje koristim. Slučajno sam ušao u ranking, izvinjavam se. Sad ću se vratiti na moj zadnji tim koga koristim najmanje. Bukvalno mi je mešano prvi i drugi tim. Malo čudna formacija zaista. Squad. Znači, mnogo čudna formacija, znači, to sam čisto onako
Evo ga, squad C koga najmanje koristim. U stvari, čak da promenio sam ga formaciju prije bila napočet. Bukvalno kao prvi tim, ali drugačiji, pogledajte malo. Bukvalno je samo malo drugačiji. Ali dobro, vidimo, to je to što se tiče ovog klipa, uskoro će biti i gameplaya. Znači, nadam se da se uživali u ovom klipu i do sljedećeg viđenja.